Danas vam predstavljamo jedan izuzetan i redak proizvod, a to je slatko od borovih ili jelovih šišarki. Konkretno, mi imamo šišarke bora. Beremo mlade šišarke bora veličine jednog palca. Kažu da je ovaj delikates stari ruski lek koji podiže imunitet i štiti pluća od raznih bolesti. Mera je vrlo zahvalna jer se svi sastojci mere jednom merom – šolja, čaša, grami. Naša mera je šolja za belu kafu. Treba nam šolja mladih šišarki, 1 šolja šećera i 1 šolja vode. Obrane šišarke od sečenih drškica prelijemo toplom, odnosno mlakom vodom. Prekrijemo pamučnom krpom i ostavimo da prenoći. Sutradan šišarke procedimo. U lonac skuvamo šećerni sirup od 1 šolje šećera i 1 šolje vode. Stavimo šišarke. Kuvamo na umerenoj vatri oko 1 sat. Slatko je kuvano kada šišarke postanu mekane, a sirup dostigne gustinu meda. Sklonimo sa šporeta i skinemo penu sa slatka. Prekrijemo vlažnom krpom. Hladno slatko staviti u tegle. Za imunitet je dovoljna 1 šišarka dnevno. Mogu samo da vam kažem da je ukus neverovatno dobar i aromatičan.